poštovanje svima. Evo danas neki vanredni live koji je bukvalno morao da se desi. Možda je to trebalo mnogo i ranije, ali eto, ne znamo koliko ima slobodnih ljudi da vide ovo, ali gledat će se ovo, a i gledat će oni koji trebaju da gledaju. Kao što sam naslov glasi od danas, a imamo razlog, privatno ja imam razlog, pa ćemo pokrenuti ovu varijantu. Samo kulturni bezobrazluk sa slugama režima, to je gradski SUP, odelenje javni red i mir pogotovo i posebno, jer ovo više šta oni rade, ovo je, ne znam, nečuveno. Objasnit ću vam ukratko da postoje lica kao što su, samo sekunda, pošto ima tu postoje lica koja rukovode sektorom javnog reda i mira, a to je načelnik odelenja pukovnik policije Ivan Cvijović i njegov, da kažemo, šef, to jest šef javnog reda i mira Rade Blagojević. To su očigledno dve udarne pesnice koje na teritoriji Beograda vrše represiju prema građanima i pogotovo prema populaciji koji su oponenti režimu. Šta hoću da kažem? Hoću da kažem da sve ove žive kazne što je narod dobio, a ima ih na hiljade, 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 neki ljudi čak imaju i po stotinu kazni, od po 5000 dinara, to sve smrdi od ova dva čoveka. Znači, šef JRM Rade Blagojević i načelnik JRM, znači, toliko, znači, je gadan da ne mogu ni imi pre Ivan Cvijović. Šta hoću da vam kažem? Ne znam da li se dobro čujem, pošto je vetar, a stavio sam i ovu bubicu, ali evo ovako. To su ljudi koji zarad, ne znam, još unapređenja, šlihtanja, čepljenja u anus Aleksandru Vučiću i SNS pesnici, spremni su na sve. Spremni su da izmišljaju, da fingiraju, da lažu na sudu. Gospodin Rade Blagojević biće podneta krivična prijava protiv njega, jer gospodin Rade Blagojević je uhvaćen u laž. Kako je uhvaćen u laž? Uhvaćen je u laž na sudskom postupku na kome meni nisu dozvolili iz pritvora ni da se pojavim. Evo, ja ću sad to pročitati. To mi je danas stiglo. Šta oni rade i kako vrše presiju i pritisak na slobodne građane da se ne okupljaju i da ne protestuju protiv ovog režima, izmišljajući razne fingirane kazne za koje oni nisu ni stručni, niti imaju ovlašćenja da se istima bave. Jer su ovo inspektori za javni red i mir, nisu saobraćajci, oni nemaju ovlašćenja, nemaju znanje da prepoznaju da li je učinjen taj izmišljeni saobraćeni prekršaj, a o kom prekršaju pričamo? Pričamo o prekršaju iz člana 333 stav 1 tačka 51. To pola Beograda je dobilo. Neki ljudi koje ja poznajem dobili su preko 100 puta te kazne. Te kazne mora narod da plati, a nema odakle da plati. Te kazne će se zamenjivati ili za kazne zatvora, kao što je Bojan Savić sad dobio 60 dana zatvora, ili će da vam šalju izvršitelje na kuću. Znači, imaju dve opcije. Ali evo o čemu se radi. Na suđenju koje se održalo dana 2.7.2021. ja bio u pritvoru, ova bagra iz višeg suda neće da me pusti da idem na suđenje prekršajno, da bi mogo se suočim bre sa ovim ljudima, bre, ovim lažovima koji ozbiljno prljaju ugled i čast institucije policije. A sve zarad toga što se šlihtaju režimu. Gledajte ovako. Ovo su njegovi generali, o tome ćemo da se bavimo. Imamo sad i njegovu adresu, vidimo da je mesto rođenja Zvornik, došao Baja u Beograd, osvojio Beograd, imamo i njegovu ulicu i broj, sve imamo, ali polako. Ićemo i na kuću ako treba kod njega. Kaže, identitet svedoka je utvrđen u uvidu u ličnu kartu, broj izdata dana godine, to i to.
ovo vam pričam, šta Rade Blagojević kao šef JRM lažira i laže na sudu. I zbog ovog će biti podneta krivična prijava za njega. Svedok je u smislu člana 214 stav 4 zakona o prekršaju opomenut da je dužan da govori istinu i da ništa ne sme prećutati, a zatim je upozoren da davanje lažnog iskaza predstavlja krivično delo. Sram te bilo, Rade Blagojević. Sram te bilo, Rade Blagojević. Svedok je u smislu člana 213, znači sud ti je lepo predočio da govoriš istinu i da ne lažeš. Spreman sam i na poligraf da idemo. A objasnit ću na kraju celu ovu priču šta ćemo da radimo, mi kao narod. Jer ne možemo mi samo da se borimo protiv Vučića i protiv lažne opozicije, nego i protiv poltrona, bre, koji rade, bre, i koji zloupotrebljavaju službeno ovlašćenja, službeni položaj, zarad, zastrašivanja naroda Srbije. Vi treba služite narodu i državi, a ne Vučiću. I dobro Aca kaže, kad padne Vučić, postarat ćemo se da vas ne zaboravimo i da napravimo od vas dobre domaćine. Razumete? Ovog vašeg načelnika da vratimo tamo u Prijepolje, odakle je došao, da se čovjek bavi nečim poljoprivredom, šumom, jer verovatno je dojuče sekao šumu, a i tebe da vratimo odakle si došao, pa tamo, razumeš, da vršiš zloupotrebu službenih ovlašćenja i položaja i da vršiš represiju, jer si na hiljade ljudi u Beogradu zavio u crno. Ali polako. Sve dok je u smislu člana 213 zakona o prekršajnom obaveštenju da nije dužan da odgovara na pojedina pitanja, ali je verovatno time bi izložio sebe ili bliskog srodnika teškoj sramoti, znatnoj materijalnoj šteti ili krivičnom gonjenju. Kaže, pošto je pozvan da iznese samo što mu je o predmetu poznan, sve dok izjavljuje izjava koju je potpisao na sudu. Kaže, ja sam dana 28.7.2020. godine u 21.25 sati bio u Beogradu na trku Nikole Pašića, kojom prilikom sam vršio službenu dužnost. Odlično, zbog toga ćeš da odgovaraš, zato što si zloupotrebio službenu dužnost, a i pitanje je da li si ti, frajeru, bio tada tu ili su ti ovi tvoji podređeni inspektorčići, ovi paparaco inspektorčići koji idu i samo šta im je zadatak, zašto primaju platu? Da idu gde je protest i da slikaju ljude, da ih targetiraju i da im ovaj gospodin zajedno sa načelnikom, da li je načelnik, da li je on, oni se smenjuju, naš ko kako stigne, verovatno naš ne može da postigne koliko vrše presiju nad narodom. Kaže, vršio sam službene poslove praćenje, eventualno narušavanje javnog reda i mira. Znači, to je njegov zadatak, da ide da žraka, da prati i da gleda da li neće slučajno neko na ulici da mu skine njegovog Vučića sa vlasti. Jer je prosto, mnogo ima poštenih i kulturnih i zaslugama ljudi iz policije koji ne mogu da dođu da budu unapređeni, možda i sa većim činovima, ne mogu ni činove da unaprede, ni školovanje, zbog ovake bagre koja je udarna pesnica Vučićevog režima. Jer je prirodno i normalno, ovi su 10 godina na vlasti. Ne možeš ti, druže, da budeš na funkciji, da budeš načelnik, da budeš zamenik načelnika, da budeš šef odelenja, a da nisi njihov. A da bi bio dobar njihov, oni tražu rezultate. E sad neki u tim rezultatima, kako da kažem, ne praviš ti rezultate u suzbijanju opšte kriminaliteta, ne praviš ti rezultate u suzbijanju, ne znam, bilo kojih krivičnih dela. Ne, jer tu ne možeš da deluješ. Jer SNS je glavni kriminalac na ulicama Beograda. Jer ovo odelenje javni red i mir, pre ovih protesta Vučićevih, gde smo se mi svi skupili na razne frakcije, njihov prioritet su bili navijači. I to im je bila varijanta, da prate huligane, navijače, delikvente. To je okej. Ali ne mogu oni da rade, zato što su to Velje nevolje. Isti taj načelnik i isti ovaj šef, do juče dok je bio Velja na slobodi, ili su morali da se pozdravlju s njim, ili da okrenu glavu. Jer na Vučićevog Velju nevolju nisu smeli da vrše presiju, represiju, službena ovlašćenja, vamo tamo. Nego na običan narod. Ali kako na običan narod? Na bezobrazan način. Evo sad ćemo da objasnimo do kraja. Šta je gospodin
Rade Blagojević izjavio slagao na sudu i zbog toga će biti krivično gonjen. Kaže, kao bez, javno ko vršio poslove praćenja i eventualno narušavanje javnog reda i mira, kojom prilikom sam video ovde okrivljenog Srđana Žunića, koji je kao pešak se zadržavao na kolovozu ulice. Jao, ti si toliko, brate, ozbiljan policajac. Znači, operativno si ti utvrdio okrivljenog Žunića Srđana, koji je stojao kao pešak na kolovozu ispred Skupštine, gde je policija zaustavila saobraćaj, jer je više stotina ljudi izašlo ispred Skupštine da protest. Svaka ti čas. Ja molim jedan Bambi, onaj nagradni, za gospodina Radeta Blagojevića, koji je svojom preventivom, ne znam, opravdao mukotrpan rad službi, jer je uočio, on je uočio kao inspektor, kao šef JRM, a sam vam kaže, čini šef, brate, JRM, inspektor, nema on ovlašćenja niti sposobnost, nije bio na tom času da on ustanovi saobraćeni prekršaj. Kaže, prilikom toga video sam okrivljenog Žunića kako je kao pešak zadržavao se na kolozu ulice Trg Nikole Pašića, a sa udaljenosti oko 5 do 10 metara. Pa je li je 5 ili je 10? Je li je tu razlika 100%? Ako me, pazi, sa udaljenosti ono 5 do 10 metara. Pazi se sad ovako. Kaže, Srđan Žunić se nalazio na kolovozu nekih najmanje sat vremena. Ju, majko moj. A posle čega je isti legitimisan kad je utvrđen njegov identitet? Sram te bilo, Blagojeviću. Sram te bilo, pa zbog ovog ćeš da odgovaraš, brate. Pa gledaj, pa ti ne znate, ljudi, pa ja kad se zainatim, pa ja ću Vučiću svaki dan da pravim protest tamo, da nastavim bukom protiv diktatora dok ne smedim ova govna odavde. Jel vi znate da koliko ja mogu da budem kulturalno bezobrazan? Pa kako te nije sramota, bre, da kažeš da si ti mene legitimisao, bre? Pa kako te nije sramota, lažeš na sudu, to je krivično delo, bre? Pa kako te nije sramota, to je isti taj Rade Blagojević zbog koga je Aca dobio 100.000 dinara kaznu, bre? Sram vas bilo, bre. Sram vas bilo, bre. Pa gledajte sad, slušajte. Druge stvari, ovaj njihov načelnik, pa to čovjek je za zatvor. Pa čovjek fingira krivična dela i prekršene varijante, zarad režima. Pa u Sava centru, gde je bio onaj protest, gde je mene lice iz obezbeđenja udarilo, gde sam ja vikao i tražio od istog tog Radeta Blagojevića koji stoji iza tog pripadnika obezbeđenja privatnog, da interveniš u skladu sa zakonom, a on nije teo, 7 puta. Njegov načelnik onda uzme i fingira mi proces na sudu, gde nema šta je uslov i preduslov bio da sam ja tamo se drao, vređo tog što me udario, pazite, vređo, i što sam se drao na policiju da interveniš. Toga nema. Nego ima 5 snimaka po 7-8 sekundi gde ja ovom što me udario kažem da je smrad, da je govnar, da je sluga Vučićeva, Vesićeva, da je policija sluga režima, to ima. A sad i po vremena ima snimak gde se sve to vidi. Znači, on radi fingiranje. I mi smo bili na sud. Hvala Bogu da ima poštenih sudija koji neće rade po struci, po znanju, neće mrlje. Žena se frapirala kad sam otišao na suđenje i dao izjavu. Ja kažem, nemojte vi ni meni da verujete. Evo, izvolite snimak koji traje sat i po vremena. Pa se zapitajte, da li je moguće da ovaj Srđan Žunić, koji ume i da se ponaša i kulturno i nekulturno, i ume lepo da priča i ume da psuje, da li bi ja sam iz čista mira odjednom podivljao tamo? Pazite, zamislite da sam uvratio s punim pravom. Iz čista mira me udario i svom snagom pesnicom u grudi. Zvršio krivično delo, bre. U prisustvu policije koja nije tela da interveniš. To radi načelnik ovaj. Ovaj iz Prijepolja. Što je oslobodio Beograd. U saradnji isto Rade Blagojević. Svuda Rade Blagojević. E sad slušajte, pošto ovih papira ima tone. A da vas ne... Ono sad. Jutro je radno vreme Bavića. Evo imam nešto da saopštim sad. Slušaj me sad.
od danas ću toliko da budem kulturno bezobrazan u skladu sa zakonom da će presesti rad policijskih službenika u Beogradu. I to ću raditi dogod ne bude smenjen ovaj načelnik i šef Rade Blagojević. Svi ostali inspektori, gde god se budete pojavljivali na protest, a znam vas sve, uniforma, civil, vamo tamo, svima ću da vam nabijam ovako kameru u zenicu, da vas vidi narod, da vas vide komšije, da vi jeste tu po zadatku, ali da ste vi tu po interesu Vučića, da žlakate narod, ne da radite observaciju, ne da radite preventivu, nego da snimate, popisujete narod, da bi ova dva sramna pripadnika policije se šlihtala Vučiću, režimu i fingirala razne kazne izmišljene i vršila presiju na stanovništvo. Možete da zamislite da jedna gospođa koju poznajem privatno i cenim preko 100 kazni ima. To je pola miliona dinara. Zato što žena je opravdano nezadovoljna i ima pravo da iskaže svoje nezadovoljstvo. Oni čak i lažiraju, jer pišu ljudima kazne kad nisu se ni pojavili ili tu noć nisu ni bili. I ne može da bude osnov pisanje kazne da neko stane na kolovozu ispred Skupštine ako policija pre toga zatvori obe ulice. Jer se to smatra da je onda ulica pod policijskom blokadom i to se pretvara u zonu za šetanje. Kako je onda u državi Srbiji dozvoljena demokratija, sloboda izražavanja, sloboda protesta, kada policija na perfidan način zloupotrebom službenog položaja i ovlašćenja represivno deluje na narod i lažno piše razne kazne za koje nisu ni stručni, ni školovani, niti imaju oni ta ovlašćenja. Kako to funkcioniše? Dođu Radetovi puleni, ovi inspektorčići, i oni se ne bave tu opštim kriminalitetom. Oni su to samo da slikaju, to su paparaco inspektori, razumete? I onda sve to ide kod njih u grupu, imaju oni tu neku grupu, da li je Viber, vamo tamo, i Rade samo trlja bradu. Dobar je, pohvalit će ga Vučić, možda će i orden da mu dam. I onda gledajte ovako, to sve ide u elektronskom obliku u SUP Jermuntova, to je glavni saobraćeni SUP za grad Beograd. Znači oni to da li šalju SMS-om, samo ono kao ide, lupam, Žuni, Crđan, ulica ta i ta, pljas, navedi svedoka ili Rade Blagojević ili neki od njegovog ovih inspektora i to je to. I sve ista mantra, ljudi, ima ljudi koji su dobijali te kazne. Neposrednim opažanjem inspektor JRM je ustanovio lice, pa kad ste legitimisali ta lice? Odakle vama podaci za ta lice? Kako ste ustanovili identitet tog lica? Kako ste vi stručni i kako to može da bude dokaz na sudu da vi kao pripadnici posebne organizacione jedinice u MUP-u pišete saobraćene prekršaje, zašto to vama nije u okviru ovlašćenja zakonom dat? Nego šalju podatke u SUP saobraćeni i onda tamo ima jedna posebna kancelarijica gde je stalno gužva. Jer to je sam narod sa protesta. I onda kao ti saobraćajci vam pišu kazne i navode svedoke razne ove inspektorčiće, njihove šefove i njihove načelnike. Pa vas nije sramota? Pa gledajte, od danas, gde god vas budem vidio, nabijaću vam kameru da vas lepo narod zapamti, da vas vide komšije, da vas vidu građani, svi da vas primete, da vas vidu ko ste, šta ste, lepo da znaju da kad vas vide negde na pijaci da vam više ne daju možda popust, možda će neko da vas pljune, razumete, na ulici, možda će komšija da vas se stidi, možda će rođaci da vas se stide zato što vi ne radite policijski posao u skladu sa zakonom, nego se čepite, jer ima tu pojedini inspektori, o njima ćemo posebne emisije da pravimo, koji se čepe, godinama nisu mogli da napreduju, pa onda
observiraju Žunića, prate Žunića, nameštaju Žunića, da Žunić ovaj padne, jer je to od interesa režima, da bi oni dobili konačno neko unapređenje, da ne budu ove čoškare ili bilo šta. Sram vas bilo, bre. Sram vas bilo. Čekam vas sve u subotu kod oca Antonija na Liti. Znači, u Nozdrovu ću da vam nabijam telefon, po zakonu sve. Ja radim u ime naroda, narod je željan da zna, morat ćete da svi da pokazujete službene legitimacije bez ikakvog problema. I meni je bezbednost ugrožena, policajce u uniformi njih ćemo snimati i kontrolisati da li rade u skladu sa pravilima službe, da li svi imaju istaknuti broj, prezime, sve. Svako ko nema, popisivaćemo, podnosit ćemo prijave. Znači, sad ću ja da vam sednem na kičmu u ime naroda. A da li će narod da me podrži u tome, nek je na čast. Ja nek snosim svu odgovornost, ali će da vam presedne priča. Dogod ova bagra koja represivno ozbiljno uništava narod na teritoriji Beograda, pričamo sad o teritoriji Beograda, dogod ne budu smenjeni, po ceni, nikakav problem. Mi ćemo tako da krenemo. Ako nema rezultata, nema rezultata, nikakav problem. Srđan će svaki dan da ide kod Vučića, u celo radno vreme ima da mu pišem i da mu sviram sa transparentom, dogod se ne smeni načelnik odeljenja JRM zbog zloupotrebe službenog položaja, gde je zloupotrebio službeno ovlašćenja zarad zastrašivanja, represije i presije prema opravdano nezadovoljnom narodu protiv ovog režima, i šef Rade Blagojević, mi ćemo celodnevno tamo da imaju prava. I pozvaću sav ovaj narod koji je dobio ove silne kazne od ovih istih lica koje sam nabrojao, jer ja imam na stotine tih kazni, jer svakodnevno mi stižu. Pa Vučiću nećemo da damo mira dogod ne smeni ovu bagu. A poznato je da Vučić, kad dođe do njegovog dupeta, pa ne gleda ni rođenog, brate, a ne ove. E, pa jebi ga, za Vučića ste radili, Vučiću ste se šlihtali, i šlihtali ste se ovom, kako se zove, glavnom načelniku za grad Beograd, Veselinu Miliću, koji je bio načelnik, pa je onda aferice bile razne, pa smenjen, pa onda prećutna smena, nisi načelnik, ali ćeš kod Vučića u predsjedništvo da mu budeš savjetnik, pa sad si opet načelnik, razumete? Znači, to su sve te isti, to su svi ti isti ljudi, bre. Pa ćete da naučite da radite za interese građana u skladu sa zakonom i ustavom, i neće vam padati na pamet da radite za režim i da budete sluge režima. Niko vama ne brani da vi radite ono što je vama zakonom dozvoljeno, ali ovako na perfidan način, gde ste spremni da lažirate, da fingirate, da izmišljate, da lažete na sudu samo da bi zadovoljili kvotu ili se učepili Vučiću u bulju, treba da vas bude sramota. A da bi podelili kolektivnu ovu odgovornost, jer sami ne možemo da se borimo, s jedne strane ćemo da imamo opravdano nezadovoljan narod, a s druge strane će da imamo njih. S treće strane će da imamo i inspektori koji nisu krivi, ni dužni, i časno obavljaju svoj posao, ili ima i takvi. Ali oni će morati da trpe pritisak zbog svog načelnika i zbog svojih šefova. Pa da podelimo muku. Napominjem da ću se uvek krenuti u granicama dozvoljenog zakona. Znači, one fore gde kad oni vrše hapšenje, postupanje vamo tamo, ja neću smetati daleko od toga, da ne bi iskoristili perfidno da kažu, evo ga, ometanje službenog lica s vršenjem dužnosti. Ali gde god budete bili na protest, dlačice iz nosa ima da vam snimam i da tražim da se legitimišete u ime naroda. Mi želimo da znamo ko ste vi u civilu. Ako me razumete, ko ste vi, šta radite vi tu, u kom ste, po kom zadatku, gde se troši državni novac, da li je opravdano vaše angažovanje na lice mesta, jer se to režim uplašio pa je mobilisao ponovo policiju, a ovamo s druge strane glumimo demokratiju, prividnu, gde nam je kao dozvoljeno javno okupljanje, gde nam je dozvoljena javna kritika vlasti, kako dozvoljeno? Pa na zadnjoj liti oca Antonija, gdje smo otišli da branimo onaj Krstić, onaj što ćemo da ga posebno proslavimo.
On došao i preti narodu, kaže, ako se ne razićete, svi ima po 30.000 kazni. Kome bre ti pretiš i ume koga, po kom članu ti pretiš? Po kom članu ti meni ćeš da zabraniš da se ja slobodno krećem ulicom Beograda i da stojim ispred zgrade vlade? Ja ne narušavam javni red i mir, ne ugrožavam sigurnost štićenog objekta. Kako ti to možeš da dođeš i ti meni to da kažeš? Ti možeš, ako misliš da ima osnova, da kazniš organizatora protesta, mene kao građanina koji je došao tu, pa ne možeš da podstrekuješ, ne možeš da plašeš. Jer to je zloupotreba službenog ovlašćenja. Kao što i ovi rade. E me razumete? Tako da ćemo posebne videoklipove praviti, da ćemo, kada snimimo materijala, posebno ćemo onda lepo da izvadimo, aha, ime, prezime, broj značke, kratak video opis, lepo, i da pravimo, da zamolimo svu bratiju na društvenim mrežama, jer mi na režimske i opozicijone medije ne možemo, da dobro narod zapamti. Jer gledajte, ima ljudi koji ne znaju šta im rade komšije koji su pripadnici službe. I ima mnogo ljudi, rodbine, koji ne znaju šta im rade rođaci koji su pripadnici službe. Na čast i na poštenje svakom poštenom policajcu koji savjesno obavlja svoj posao, ali u ovoj mulji i ovom kriminalitetu uopšte što vlada u policiji, jer smo svedoci šta se sve radi, da su policijske službe i bije umešane i u organizovani kriminal, i u proizvodnju droge, i sa veljom nevoljom i levo desno. A pogotovo ovo odelenje, jer njihov primarni zadatak je utakmice i da se tamo šnjuraju sa navijačima, s vođama, da se ne viče Vučiću pederu i da budu poslušnici na izvršenje velji nevolji i raznim tim bitangama, ako me razumete šta hoću da kažem. I sad ti si šerif Rade Blagojević i ovaj Cić, Svejović, ne znam ja kako mu prezime, mrzi me da vadim papir koliko su mi gadni, da mu ponovo pročitam ime i prezime. Vi ste se okomili na babe, na žene, na mene i na hiljade ljudi. I pazite, znate kako oni to rade? Ajde, meni znaju, brate, podatke, pošto meni znaju i DNK. Znate kako rade? Slušajte, kad mi nismo kod skupštine, oni perfino dođu kod tih žena i kao, dobar dan, dobroveče, mi smo iz policije, vašu ličnu kartu, nije ništa strašno, samo mi kao to, čisto da znamo, ko se okuplja, sve to radi preventive, to je po zakonima. Uzmu, slikaju i prave bazu podataka na Kvarno. Znači, legitimišu ljude bez ikakvog osnova na Kvarno, to su se nama ljudi žalili, ja mogu i svedoke da navedem u posebnom lajvu, da dođu ljudi da kažu, i onda zloupotrebljavaju celu tu priču i ispunjavaju kvotu. Da su neki ljudi dobijali kazne, nisu se ni pojavljivali ili bili bolesni u tom periodu, 2 nedelje nisu se pojavljivali ispred skupštine. Ali idemo ona stara komunjarska fora, policiji se veruje. Isti ovaj sudija, isti sudija, neki Đuro Pavlica, tako nešto, to isti sudija sad koji je spakovao Bojanu Saviću 60 dana zatvora, otprilike svi predmeti idu kod tog nekog sudije ili par tih sudija koji su u šemi. I to je sve skraćeni postupak, znači, daju se lažne izjave, policiji se veruje, pa sad Rade Blagojević, bit će podnetna krivična prijava protiv tebe za lažno svedočenje na sudu, pa ćeš morati da dokazuješ stvari, pogotovo za mene si se sad upecao, jer tog dana ja čak nisam ni bio, ja mislim, na protestu, a i da sam bio, ti me nikako nisi legitimisao i nisi ono što si naveo ovde u prijavi, nisi odradio u skladu sa zakonom. I odakle tebi moji podaci da ti manji možeš da pišeš saobraćeni prekršaj i da vršiš presiju, represiju na mene? Tako da, evo, treba ćete mi ljudi za celu ovu priču, da jednom, bre, ko narod, bre, stanemo složno, bre, da uređujemo državu i društvo, a ne, bre, da dopustimo da ceo život od 45. pa na ovamo ljudi se plaše, razumete, raznih udbi, raznih službi, vamo tamo. Vučić je samo taj sistem usavršio pod lažnim prividom demokratije. To su, bre, pa oni nam se smeškaju u facu kao oni su tu sve. Pa nikad ništa nisu uradili, bre, za korist građana. Oni samo gledaju, bre, da li ima osnove da napakoste nekom ili bilo šta.
Pa ja milion puta sam imao problema na javnim okupljanjima, na protestima, dolazili da mi prete, napadali me, šta mi nisu radili. Više puta sam dokazivao u lajvu da sam tražio intervenciju prisutne policije da postupu u skladu sa zakonom, oni neće. Pa to ja sam dokaz, bre, mi u kojoj državi živimo. Znači, krećemo sa tim do varijante i da radikalizujemo priču. Do varijante da mi neće biti teško da svakodnevno idem kod Vučića sa velikim transparentom od 10 metara i da pozovem narod koji je represivno zadnjih godina i po dve dana kažnjavan na ulici. Neki su dobili opomene da će ići u zatvor, nekima već prete izvršitelji vezano za to. Da ćemo svakodnevno da pravimo buku i galamu ispred predsjedništva, dok god se ova gospoda ne vrate, evo ovako, u ove kućice, u kućice. Ne moraju da dobu otkaze, možda imaju decu, možda imaju one kredite, ali, brate, u kućicu da ideš, da se naučiš. Jer te Vučić tero, Vučiću si se šlihto, a Vučić je zbog pritiska naroda i da ti dođe glava. Toliko. Sloga bit će poraz vragu, budite sabrani na jednom, jer kao ujedinjen narod možemo dobre stvari da radimo za Srbiju. Znači, ovo će da bude jako sazanimljivo. Znači, ja sad kad odem na protest, pa većinu svog vremena ću njih da progonim. U skladu sa zakonom, znači, ništa ono da ja njih narušavam, da oni rade, službena ovlašćenja, vamo tamo. A toliko ću da ih proslavim, da budu medijalizovani, da narod zna ko su, šta su, da se stide okolina, njihovi prijatelji. Kao onog Pavina što je Aca proslavio sa 3,5 miliona pregleda. Pa ga cela Srbija zna. E, tako ćemo i ove da proslavljamo. Znači, toliko smo dužni. Jer oni su se godinama mučili, godinama su čeprkali, radili, znojili se da uđu Vučiću u dupe i niko ne zna o njim. I to je malo glupo, nezahvalno sa naše strane. Mi trebamo da se postaramo da budu slavni, popularni, da budu popularni na društvenim mrežama. Da kad ga vide, da kažu, a vi ste onaj koji zloupotrebljava službeno ovlašćenja pa represivno deluje na narod. Pa kako vas nije sramota? Pa imate čast, imate dostojanstvo. Ljudi, još jednu stvar da vam kažem. Nemojte neko da vas laže da će bilo koji moćnik u državi ili bilo šta da naredi policiji vamo tamo da izvrši nešto nečasno, nepošteno, protivzakonito ili bilo šta. Svaki pošteni policajac može da se zaštiti i da se pozove i da kaže to nije u skladu sa zakonom, sa propisima ili dajte mi pismeno naređenje da ja to radim. Te sekunde kada službenik nad kom je izvršen uticaj, prisila ili usmeno naređenje da radi nečastive stvari u policiji, te sekunde taj nadređeni se povlači, jer niko neće da ti da pismeno da radiš nešto što nije u skladu sa zakonom, jer zna da će kad tad snositi konsekvence. Ovo nije upojeno protiv sve policije, rekao sam. Ima časnih, poštenih policajaca koji stoje negde u mraku, u prašini, u nekoj kancelariji zabijeni, zato što nisu sluge režima, zato što rade strogo po pravilima službe, po zakonu, po ustavu, po ovlašćenjima kojima je kroz instituciju Ministarstva unutrašnjih poslova narod im dao ta ovlašćenja za opšte dobrobit naroda i da rade od interesa naroda. Ali takvi ljudi ne mogu da se bave ozbiljno svojim poslom, ne mogu da budu unapređeni, ne mogu da budu istaknuti i ne mogu da dođu u kontakt da rade sa narodom zbog ovakih poltrona i sluga režima. Doviđenja, prijatno, hvala što ste gledali ovu specifičnu emisiju ispred novog zmijarnika gradskog SUP-a u bulevaru Despota Stefana, bivša 29. novembar. Sve najbolje, prijatno.